Sanja Stanković, Crveni krst je reagovao, ja bih rekao, blagovremeno i zaista sam prijatno iznenađen. Od sinoć, od noćas, sve je ovo sakupljeno. Da, naravno. Ja sam prijatno iznenađena, da vam kažem. Nisam očekivala da će to tako ići, ali stvarno Piroćanci su se ovoga puta pokazali kako treba. Vi ste objavili, mi smo tu informaciju objavili još sinoć, od kada su počeli? Vi ste tu od ponoći? Ne, sinoć smo od 7, od 19 sati do 24, pa smo malo odmarali, jutro smo otvorili opet u 9 i od jutros, kao što vidite, dolaze ljudi, ko šta može, koliko može, svaka pomoć je dobrodošla. Šta je do sada, onako da ipak kažemo, šta je do sada doneto i sa kim vi kontaktirate i kada će ovo biti otpremljeno? Doneo je svako ono što je mogao, što misli da treba. Ja i ovog puta apelujem da su najpotrebnija sredstva za higijenu, dezinfekciju, hrana za bebe, ćebad i tako dalje. Ali svakako košta može. Ima i polovne garderobe, evo vidite tamo, ima i nove garderobe, ima hrane, ko je šta mogao. U planu je da se do nekih, do podneva negde vidi koliko je robe došlo i ako može da se još danas organizuje jedan kamion da ide, a potom ćemo nastaviti naravno sakupljanje, pa će do tamo ponedeljak, utorak ponovo. Vidit ćemo kako će biti, ništa još sada ne mogu da vam kažem, još uvek je rano. Ono što je bitno, kada ljudi donose, otprilike vole da znaju gde to ide. Vi ovo šaljete centrali Crvenog krsta? Naravno, naravno. U planu je da se pošalje centrali Crvenog krsta Srbije, jer oni su tamo u Beogradu ipak najviše upoznati sa stanjem na terenu i najviše mogu da kažu gde je šta trenutno najnužnije. Naravno i razni putni pravci su zatvoreni, tako da mi nećemo moći ni da prođemo i da hoćemo do određenog mesta, ali centrala Crvenog krsta ima svoje načine, pa će dalje oni to distribuirati. Ovde ima namirnice, vidim ima hleba. Pretpostavljam da ćete žuriti da ovo što prešaljete. Ja vam kažem, meni je u planu da to bude još tokom današnjeg dana, znači popodneva da krene kamion. Sve zavisi kojim će, ako ide ovim tempom kao što je krenulo, veoma je izvesno da već u 2 sata krene prva roba, ako, znači zavisno od naših sugrađana kojim će tempom da se donosi humanitarna pomoć. Vi ste ovde do daljeg? Mi smo ovde noćas do 12, sutra isto od 9 ujutru do 12, odnosno 24, pa dokle god bude potrebno.